Prema planu lokalne samouprave za stalno poboljšanje i osavremenjavanje škola i uslova za obrazovanje, u svim školama ulaže se kako u manje poslove redovnog održavanja, tako i u veće poduhvate, prema redosledu prioriteta škole. U školi Đura Jakšić, koja je ove godine upisala tri odeljenja prvaka, uloženo je u opremanje, funkcionalnost i bezbednost. Naša škola kontinuirano radi na stvaranju povoljnih uslova za učenje i boravak učenika u školi, te u skladu sa tim imali smo investicije predviđene i za ovu školsku godinu. S proleća je urađeno opremanje dva kabineta savremenim klupama, trapezi jednosedima za potrebe nastave. Urađeno je ugradnja video nadzora kako bi se učenici u školi osjećali kao u jednoj bezbednoj sredini i u jednom podsticajnom okruženju za učenje. Znači, postavljene su kamere u dvorištu i u svim nivoima u hodnicima u školi. U toku leta ono što nam zakonska regulativa nalaže, to je izgradnja prilazne rampe za potrebe učenika kojima je potrebna dodatna podrška i pomoć u učenju. U podršnom odeljenju u Čeporu je urađeno sređivanje dvorišta i postavljanje oluka, jer smo rekonstrukciju krova, sređivanje fasade, parterno uređenje dvorišta uradili u ranijem periodu. Škola Đure Jakšić ulazi spremno u novu školsku godinu sa nesmanjenim brojem đaka, kaže direktorka. Mogu da kažem da smo čuvali broj, isti broj odeljenja koji je postojao i prošle godine, da je broj učenika sličan prošlogodišnjem, da su u osmi razred završila 76 učenika, a u prvi kreće njih 72, mada imamo dolazak učenika i iz drugih škola ovde. Znači, škola ima 26 odeljenja, 24 u gradu i dva kombinovana odeljenja u područnom odeljenju u Čeporu. Već treću godinu škola Đura Jakšić greje se na gas, čime je, kao i u ostalim školama koje su uvele gas, potpuno rešeno pitanje adekvatnog grejanja i postignuta ušteda. Uskoro će uslediti provera grejnog sistema, a za područno odeljenje u Čeporu očekuje se isporuka čvrstog goriva prema sprovedenom tenderu.